Dobar dan, poštovani gledalci, još jedno izdanje emisije Ili. Moja vaša današnja gošća je glumica Anđela Jovanović. Anđela, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro sam. Šta biste, više novca ili više vremena? Vremena. Da li bi radili da možete da razgovarate sa životinjama i govorite sve strane jezike? Sa životinjama. Pobediti na lutri ili živjeti 2 puta duže? Poživeti 2 puta duže, pod uslovom da sve ljudi koje volim mogu da žive 2 puta duže. Eto. Tako da i to ima svoj uslov. Okej. Nećemo po svaku cenu sad, ajde. Radite češće, gledate dobar film ili čitate dobru knjigu? Šta radim češće? Pa češće gledam dobar film, a volila bi da češće čitam dobru knjigu isto. Kažite mi šta vas više obraduje, poklon za rođendan ili novac? Poklon. Da li biste bili osoba koja ste sada ili postali neko drugi da možete? Jedno i drugo. Volila bih da sam osoba koja sam sada, ali da vremenom napredujem i da se menjam. Mada mislim i da se već menjam kroz godine, tako da, ajde da kažem osoba koja sam sada. Pa da vidimo da biste volili da više ličite na mamu ili na tatu? Da više ličim, pa više volila ličim na mamu. Mislim sam po karakteru i tako to nešto. Po karakteru, pa najviše bih voljela, a mislim da i već imam svoje potpuno karakter, tako da mislim da to nekako najzdravije. Tačno. 7 dana bez interneta ili 7 dana bez mobilnog telefona. 7 dana bez interneta ili 7 dana bez mobilnog telefona može oba sada, odmah zauvek, što se mene tiče. Što svi to govore, Kada mi neko oduzeo, pa mislim, iz ruke. pa dobro, ne možemo što živimo u svetu gde Kaže, stvari ali ne bi tako se bunila, funkcionišu, jel? da mi kao sad neko zabrani, da mi kaže ne, ja bih rekla super, hvala. Anđela, jutarnji ili večernji tip, već smo čuli. Jutarnji. Život je izazov ili igra? I jedno i drugo. Igra izazova, ne znam kako, izazovna igra, može i tako. Da li bi radije čitali misli svog partnera ili čitao vaše? Da li bih ja čitala ni jedno ni drugo? Ajde ili pa morate. Ne daj Bože, evo bukvalno ne daj Bože. Šta biste radili, da vi nekog volite ili da neko voli vas? Pa da ja volim. Preterano bučne komšije ili preterano radoznale komšije? Fine komšije. Pa bučne, ajde bolje tako. Radoznale već imam. Onda ne mogu da spavam, znaš, ovo moje u 10 kad legnem. Da li stvarno ležete u 10? Da, ležemo jako rano, ležemo oko pola 10, pola 11, naravno kad igram predstavu, ko pre neki dan iz Novog Sada se vraćam, legnem u 1 i to, ali... I kad tada ustanete? Pa ustanem oko 6, pola 7, pa da, mislim zaspim oko 11, ali tako, pa mislim mnogo je zdravije, mnogo se lepše osjećam ceo dan, a i drugo nemam šta da radim uveče, preterano. Anđela, imati ili biti? Imati ili biti? Biti. Logično. To imati bogatstvo ovog sveta i biti čovek, naravno. Eto, to je bilo to. Hvala puno. Poštovani gledalci, eto, još jedno izdanje emisije Ili ste pratili sa našom dragom Anđelom Jovanović. Vidimo se za 7 dana. Doviđenja.